Beograd naš voljeni grad, Beograd koji je svakako centar umetnosti okruženja naše zemlje, ali i mnogih umetnika koji žive i stvaraju u drugim zemljama sveta, ali Beograd je njihova polazna tačka i uvek se rado vraćaju ovom gradu. Predstavljamo vam Art Fusion po peti put u Beogradu i to 19. dakle, ne 19. izvinjavam se, u 19. sati 13. u ponedeljak, dakle upravo u galeriji Progres u samom centru grada. Na koji način će biti predstavljena umetnost ovoga grada, ali ne samo umetnost, već i dakle, načini napredovanja u karijeri i druge neke sfere koje nisu vezane za samo dakle, bavljanje umetnošću, već za napredovanje i uopšte dakle, za informisanje, pa između ostalog dakle, neki način vezano i za novinarstvo i PR. Ali o čemu se zapravo radi, čućemo od Sanje Beštić. Dobar dan, dobrodošli. Dobar dan i bolje vas našla. Vi ste jedini tvorac ovog projekta i dakle sada po peti put za redom, peta godina, kako je krenula, kako se rodila čitava ideja i kako je nastao projekat? Projekat je nastao kao jedna divna zamisao i umetnička platforma i kao pomoć umetnicima u našem gradu, u Srbiji pre svega i u Beogradu kao našem glavnom gradu, kako bi se što više moje kolege aktivirale. Pre svega jer umetnika vezuje jedna vrlo važna osobina, to je introvertnost. Nisu svi toliko sposobni da izađu iz svog ateljeja i prodaju svoju umetnost. Za to su se nekada davno bili zaduženi i bavili se agenti i razni menadžeri. Sada je toga manje, ljudi više se bave svojom umetnošću, ali opet ne toliko na ovaj dobar način. Mi smo rešili da napravimo umetničku platformu u Beogradu, pre svega da pomognemo umetnicima koji i dalje u Beogradu žive i stvaraju, pošto se mnogo nas iselilo iz Beograda po raznim gradovima. I mi smo počeli s Art Fusion projektom New York. Zatim smo uradili još dva velika grada, to su Moskva i London. Onda smo se bazirali na jednu socijalno angažovanu temu, to je heroji današnjice, jer smo se posvetili poplavama prošle godine i svim herojima koji su u tome učestvovali. A ove godine smo se uhvatili jedne divne teme, a to je Pariz. I grad umetnosti. Tako je, grad umetnosti, mode, svetlosti, ljubavi, povezali smo više tema i u Progres galeriji koja je na divnom mestu u centru grada ćemo sedam dana ove godine napraviti izložbu koja je multimedijalnog karaktera, između ostalog sa ponosom predstavljamo edukativnu akademiju koju smo ove godine osnovali i počeli, baš da bi naše kolege mogli što više da saznaju o tome kako da rade na svom PR-u, kako da komuniciraju sa novinarima, kako i na koji način mogu da predstave sebe na socijalnim mrežama. Facebook je jedna od generalno velikih marketičkih platformi danas, pogotovo kad je u pitanju bilo kakva vrsta biznisa, a i umetnost. Kao neka vrsta biznisa morate živjeti od onoga što radite. Tako da smo se pozabavili temama koje mogu isključivo kolegama da pomognu i da rade na sebi. Tako da imamo jedan dan koji je isključivo posvećen radu na sebi i razvoju ličnosti. I tu smo imale... Tu govorimo i o ovoj popularnoj psihologiji, da kažem, odnosno pozitivnom načinu razmišljenja. Jeste. Između ostalog, tu su nam treneri Ksenija Mijatović, Nataša Vukoje, Stela Karl Ćosić i vrlo smo ponosni na tu saradnju jer su one začetnici tog novog pokreta u Beogradu sa svojom divnom energijom i mladošću kojom donose sa sobom i šire pozitivnu energiju na sve sfere života i delovanja. To će biti koji dan? To je 15. to je sred. Tako da će one na divan način i angažovati naše kolege kako kroz i umetnost da uključe u pozitivne misli, u smislu svi mi umetnici imamo neku vrstu blokade ponekad, teško nam je da ustanemo iz kreveta. Želimo da prebrodimo to. Mnogo razmišljenja, mnogo snova, mnogo analize. Mnogo analize, mnogo filozofije. Preispitivanja, da. Teško nam je nekad sami sa sobom. Kako ne, da. A onda kako bismo zaštitili okolinu od nas u takvim momentima, bolje da radimo na sebi konstantno. Da. I ovo je moj neki doprinos kolegama u Beogradu i Srbiji. I želela bih da oni to maksimalno iskoriste. Mi, na sreću, imamo sedam dana mogućnost da to sprovedemo u delo. Znači, od ponedeljka do petka ćemo imati edukativne radionice svaki dan. Mi imamo i na našoj Facebook stranici imamo kompletno detaljno seminare po satnici, ko vodi. Zadovoljstvo mi se da predstavim, tu imamo i kulinarske radionice, jer je ipak Francuska ona koja prednjači kad je u pitanju kulinarstva. Hrana divna, da. Zatim imamo
divne predavače u svetu PR-a i marketinga poput kolege, vaše kolege Borisa Jakića. Onda Predrag Rodić nam vodi edukaciju o socijalnim medijima i stvarno imamo izuzetne imena koja se bave predavaštvom i koje na odličan način mogu da približe našoj branši umetničkoj u smislu svih devet umetnosti, da neki pristup nađu kako da mi to usvojimo i iskoristimo za boljitak razvoja ličnosti i karijere. Da. Osim toga, brojni umetnici su uzeli učešće, dakle, i na neki način će predstavljati ono što rade, ali hoćete li vi detaljnije da nam kažete ko se priključio? Neka samo od imena su, dakle, Igor Todorović, zatim Nebojša Babić, Miša Obradović, ali, dakle, Dana Mar takođe. Pa ideja ovog projekta je da umetnici podržavaju umetnike takođe. Znači oni koji su već uspešni i etablirani u svojoj branši, oni podržavaju neke tek koji počinje svoju karijeru. I tu sam vrlo zahvalna da mi na svaki poziv dobijemo pozitivan odgovor kad su u pitanju velika imena. Oni su uvek vrlo radi da učestvuju i tačno tako i Igor Todorović kao naš vodeći dizajner trenutno, Nebojša Babić, Miša Obradović. Oni podržavaju naše mlade naraštaje poput Aleka Živkovića, Milice Tepavac. Imamo tu jako mnogo fotografa koji ovim prilikom učestvuju i prikazuju Pariz iz svog ugla. Dakle, modni segment sa Milanom Čvorović, Sarom Bradić. Imamo takođe jedan deo skulpture gde prikazujemo opet modni moment kroz cipele i bit će vrlo interesantno. Zaključujemo priču o umetnosti ovoga grada, o jednom zanimljivom skupu i edukaciji i pre svega, dakle, na neki način pronalaženju puta do samoga sebe, odnosno koliko je važno da pratimo svoje talente, svoje instinkte i svoje želje. Sanja Beštić sa nama i dalje u studiju emisije za Beograd, pa ćemo u narednim minutima i da pozovemo Sanja, dakle sve zainteresovane da dođu u tih 7 dana da vide kako izgledaju edukacije i zapravo na koji način, trebaju li se nešto prijaviti ili ulaz slobodan? Edukacija je zaista za sve umetnike i sve one koji se tako osjećaju, za sve koji možda nisu mogli da se ostvare u životu kao umetnici, to su želeli. I što se tiče generalno ljudi koji su zainteresovani za razvoj ličnosti i žele da krene putem te moderne psihologije, tako da od utorka svaki dan u galeriji Progres besplatnog su karaktera seminari, tako da je najbolje prijavljivati se putem naše Facebook stranice Art Fusion Projekat, gde imamo i e-mail na koji mogu ljudi samo poslati ime i prezime i po našem spisku seminara da se prijave za tačno datume i naslove koje žele da slušaju. Jako je lepo da se u gradu dešava nešto što je i besplatno, a eto mi za sve one koji možda nisu u prilici da odu na neki odmor, ipak imamo nešto što je zabavno, edukativnog karaktera, tako da izvolite. Da zaključimo ovaj razgovor, tom pričam, dakle kroz emisiju za Beograd često obrađujemo temu izbora zanimanja, odnosno praćenje svojih instinkta, svojih ljubavi, svojih puteva za koje mislimo da su pravi. Kakav bi tvoj savjet bio kao umetnice, dakle nekim sada mladim glavicama koje kreću na svoj put, a neko im drugi kaže, ma ne, nemoj biti umetnik, nećeš se lepo najesti od toga, ili pak, dakle, to je nesigurno zanimanje? Pa da vam kažem, mislim da u današnje vreme ni jedno zanimanje nije 100% sigurno. A isto tako mislim da najvažnije budeš srećen u životu, jer ako zaista voliš ono što radiš, nikada zaista nećeš raditi. I ja se držim toga. Ja sam imala sreću da su mene moji roditelji podržali u odabiru mog zanimanja kroz cijelo moje školovanje i strašno sam ih zahvalna, iako su me upozorili da će biti jako teških momenata gde oni neće moći da mi pomogu. Ali sam bila istrajna u tome jer sam jako mlada znala tačno čime želim da se bavim u životu. I mislim da kada god je teško i kada mislim da svoju decu nikada neću u tom smeru podržati, kao ne, dosta je jedan umetnik u familiji, ipak smatram da treba dozvoliti deci da se izraze, da treba saslušati, da ih treba podržati ako zaista mogu da budu najbolji u onome što rade. Jer, kažem, ne mislim da je jedna profesija 100% sigurna. Pitanje je samo puta koji vi odaberete i način na koji želite se baviti svojom karijerom. Trenutaka uvek ima teških u svakoj karijeri, umetnosti pogotovo, jer kao što rekoh, teško je prodati svoju umetnost i živeti i raditi od onoga zašto si se školovao. Ali na kraju krajeva Marina Abramović je jedan sjajan primjer.
Ona je žena koja se bavi 10. umetnošću i vrlo neshvaćenom i od toga pravi jako veliki novac. Tako da se veruje i uporna i dobra u to. Tako je. Hvala puno, Sanja, na izdvojenom vremenu. Evo, pozivamo gledaoce, dakle, 5. Art Fusion od ponedeljka u našem gradu u galeriji Progres.